Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Sa nama u studiju je Dimitrije Nikolić, bivši pripadnik posebne jedinice policije. Dobro jutro i dobro nam došli. Bravo. Juče su novine objavile tebe na naslovnoj strani. Jedna velika akcija kad su posebne jedinice i Legin JSO bile na pragu da potpuno unište OVK. To je bilo na liniji Đakovica, Dečani, Peć. Meni je Haradinaj pričao da su oni bili gotovi, da su mislili da je njihova borba propala. Međutim, zašto je vas naredba Miloševića zaustavila u toj akciji? Dobar dan, pre svega. Jeste, u pravu ste, znači, 98. godine izvršena jedna opsežna akcija na, to je više Đakovački teren, područje Kosova i Metohije, odnosno Metohije konkretno, gde smo imali jednu sinhronizovanu akciju policije, gde je učestvovalo više policijskih jedinica i sastava kosovskog odreda, gde su teroristi... Koliko je vas bilo? 600? Pa bilo nas je, bilo je, evo konkretno ću reći, bilo je sigurno 600, kažem, učestvovali su posebne jedinice policije, ali učestvovala je i Legina jedinica, tako da nas je bilo sigurno oko 600. Zatvorili smo taj neki krug oko dela, konkretno oko Radonjičkog jezera. S druge strane, bio je Haradina i njegove jedinice. Tako je. Tako je. Ja sam kasnije, prilikom osvajanja tog terena, bio na nekih, da ne kažem, ni kilometar razdaljine od čuvenog njegovog rodnog sela Glođana. U situaciju, pošto je taj tu negde, ajde, mogu tako da kažem, relativno radničarski, taj neki deo, savladali smo te teroriste, ostavljao im je prolaz prema... I Haradina je bio ranjen, i braća njegova... To je bio gotova priča. Gotova priča. Na tom terenu ostao sam negde sa svim momcima koji su bili sa mnom i učesnicima u toj akciji negde 15 dana. Za tih 15 dana, ajde, imali smo, kaže vam, i napucavanja. Mi ne toliko, ali najveći deo posla u toj akciji odradio je Legija sa svojom jedinicom. Mi smo njemu faktički bili kao podrška u tom delu. Međutim, zauzeli smo ta brda okolo tog nekog dela i odjedan put dolazi nam neka naredba, povlačenje. Albanski teroristi su upućeni prema mestu Junik. Junik konkretno nije smeo da se radi zbog lica koja su došla iz inostranstva, odnosno konkretno mogu da kažem instruktora ili stranih plaćenika. A ko je branio strane plaćenike? Neko nije smelo da se vidi. Tako je. To je jedini razlog zašto... Jeste vi uhvatili neke strane plaćenike? Ne, nismo, ali... To je kao sad u Ukrajini, što vidimo strani plaćenici, psi rata, koji ko zna odakle su. Tako je. Na sličan način izvedena je Oluja, kad su došli američki generali koji su pomogli Hrvatskoj vojsci i... u naoružanju i u strategiji i uništili su sisteme veze s srpske vojske. Jesu oni vas zaustavili? Zaustavili sisteme veze? Jeste vi mogli... Pa dobro, imali smo mi vezu. Imali smo komunikaciju. Ali jednostavno nam je bilo zaustavljeno dalje napredovanje. Jer vi ste sad bili u pobedničkom naletu. Tako je. Mi smo odradili, to je više tih nekih... Jer te vređa sad kad kažu što... Niste se obračunali, pobedio vas je OVK. Normalno da me vređa, jer znate kako, mi da smo završili taj deo oko Metohije, posle ću vam ispričati deo našeg vraćanja, da se odradio deo vamo centralnog dela Kosova, gde sam ja išao vamo, kasnije Prizren, Orahovac i taj neki deo, kasnije južni deo prema Makedoniji, teroristi bili uništeni. Jer građani u Peći, u Prištini, oni su bili protiv rata. Oni su isto stradali od terorista. Vi kad ste ušli
videli Radonjičko jezero, tu su bili pobijeni i Srbi i Albanci. Oni su ubijali svakoga ko ne da pare, ko ne pošalje sina, ko ne kupi pušku. Šta si ti sve vidio? Vi ste išli od sela do sela. Nisu seljaci vas doživljavali kao neprijatelje? Ne. Znate kako, iz primjera neke kuće. Zavisilo je od tog dela kakva je struktura, broj članova, imućno stanje. Ako je Albanac imućan, davo je novac. Ako ne, morao je jedno dete, ili drugo zavisi koliko ih imao, tih muških, da pošalje u njihovu tu, kako su je već zvali, oslobodilačku vojsku i to je. A što kažete ovo, da li me vređa? Dan danas me vređa ta činjenica da su faktički bili pred uništenjem. Potpunim porazom. Potpunim porazom. Da smo došli do Junika, da smo ušli u Junik, odgovorno tvrdim da bi bili uništeni. Razlog našeg povlačenja je taj, koji ja imam i dan danas tu informaciju i stojim iza nje, smo dobili mi naređenje da se povučemo iz razloga u slučaju daljeg našeg napredovanja da ćemo biti bombardovani. Jer bio je pretnja da će Beograd biti sravnjen sa zemljom i Milošević je zbog toga zaustavio akciju. Tako je. E sad vam pričam deo našeg... Šta si ti znao od Haradine u to vreme? Nisam znao nešto mnogo. Znao sam... Da on vodi to. Znate kako. Nismo... Ali znao si da ubije i Srbe i Albance. Ali vidite, nije Haradinaj stvorio sebe, niti su ga stvorili Albanci. Haradinaja i ostalu bandu. On je bio na obuci Lege stranaca u Švajcarskoj. Svi su oni bili obučeni. Ja vam ovo odgovorno tvrdim. Isto Haradinaja i tu bandu koja je harala sa njime stvorili su Srbi. Razumete? Stvorila je... Kako Srbi? Srpska državna bezbednost. Ja pre rata radio sam kao pomoćnik šefa u državnoj službi. Imao sam priliku da čitam poverljive informacije koje su stizale načelniku sekretarijata. U tim informacijama doslovno se je glasilo da je u sijaset slučajeva primećena grupa koja sa konjima sumnjivih lica normalno prebacuje oružje. Je to preko prokletije, ali je prebacano iz Srbije. Za Srbe već manje više ne mogu da garantujem. Ali za Albance istih, pogotovo pograničnih delova prema Albaniji, znam sa sigurnošću i čitao sam te depeše izveštaje. Niko, verujte mi, niko nije preduzeo nešto da se ta granica hermetički zatvori. Oni su počeli, to ću isto da vam kažem, to znam tu situaciju, pošto imam dosta prijatelja po Đakovici i tom delu, počeli su od jedne, druge, treće puške, naoružavali se, počeli su da zaustavljaju, da kontrolišu kao saobraćaj, da se javljaju kao... Oni su bili kao drumski razbor. Ubijali su šumare, poštare, policajce, Albance, jer su kao srpske sluge i srpske agente. Ali na početku su izlazili samo na ulicu sa oružjem da bi se dokazali da oni faktički tu postoje. Dok se to nije raširilo, mislim, pričam za oružje, dok se to nije raširilo po ostalom delu. Kad je već došlo do tog većeg nekog dela naoružavanja, šta smo mi mogli? Razumete, mi smo bili, konkretno govorim, policajci, vojska, kolateralna šteta svega toga. Razumete? Jer evo sad pričamo za ovu prethodnu akciju. Znači nama neko odavde iz Beograda govori kako ćemo, da li ćemo ili gde ćemo, da li ćemo da idemo napred, da li ćemo da obustavimo akciju, da li ćemo da se povučemo. Nije mi jasno zašto sam ja došao tu. Tako? Ako sam došao da učestvujem u toj nekoj akciji u suzbijanju nekog terorizma, ajde da tu akciju završimo do kraja. Jer u tom času kad ti govoriš, ove kaje na listi teroristička organizacija State Departmenta. I govorilo se da su Amerikanci nama dali rok, neki 3 mjeseca da se vi obračunate. A vi ste to za 3 mjeseca i uradili. Vidite, kažem vam, mogli smo da završimo Metohiju.
Najveći kasniji, što je opet deo našeg rukovodstva, gde prave još jednu kardinalnu grešku, mislim po meni, ja sve pričam u svoje ime, je dopuštanjem misije OSCE-a da uđe na Kosovo i Metohiju. Praktično njime njih je Vilijan Volker i naoružao, reorganizovao, i čak i Haradinaj ne krije da je Volker od njih napravio moćnu vojsku i omogućio da ceo narod ustane opštenarodni ustanak protiv Srba. Imao sam priliku o njihovom okončanju da ulazim u mesta gde su oni bili, faktički te njihove kancelarije. Na zidovima im je bila karta sa određenim smernicama kretanje jedinica MUP-a, kretanje jedinica vojske, tad je bila još Jugoslavije, Srbije, razumete. Njihovo grupisanje, ne znam šta sve ne. Sad ću da vam objasnim primjera Račak. Račak je izveden bez znanja misije OSCE-a. Znači, kad je već došlo do međusobnog obračuna, odnosno upotrebe vatrenog oružja sa jedne ili sa druge strane, tad je negde oko pola sedam, ujutru sedam, tad je obaveštena misija OSCE-a. Znači, da je neko obavestio misiju pre toga, sad ću da vam kažem moju činjenicu od malo pre, se držim toga, da ja kao pripadnik policije, mogu da kažem za rukovodeći neki deo, mogu da garantujem, konkretno pričam za Račak, da nikakvu informaciju nisam mogao da dobijem od strane radnika državne bezbednosti da se na tom području skoncentrisala određena grupa. Čekaj, ste vi znali da je OVK na tom? Znate kako smo znali? Znali smo, zato jer oni izađu na ulicu, što ste rekli vi malo pre, ubio jednog, drugog, trećeg policajca Srbina, mislim, kažem policajca Srbina. Ili Albanca, ne? Ili Albanca. Ne gledam nacionalnu strukturu. Čak Haradine, kad je došao u Hag, on se hvalio srpskim generalima, kaže, ubio sam više Albanaca od vas. A jeste. I to je tačno. Zato što su mu bili neposlušni Albanci. Jer oni nisu bili za rat. Nisu bili za rat. Imaju ljudi koji su normalno živjeli svoj život, imali porodicu, situirani materijalno, ne znam zašto bi... Sarađivali, živjeli sa Srbima, odrasli. Tako je. Zašto bi mu bio potreban rat? Znamete? E sad vam kažem... Šta je bio u Račku? Vi ste se obračunali sa teroristima, a onda zašto ste napustili Račak? I onda su ih oni preobukli i pravili... I Vilijan Volker je od početka, nije Račak bio prva operacija, on je kao Vase Miskina, kao Markale, tražio izgovor da počne na to bombardovanje. I vi ste uvučeni u klopku tu. Vidite, evo sad ću se nadovezati. Od tog dela kad smo radili je Radonjičko jezero. Prvo, šta je Radonjičko jezero? Šta je? Kako ste vi došli? Vestačko jezero koje je napravljeno u tom nekom delu, koja imam informaciju, potopljeno je neko srpsko selo, da bi Đakovica imala pijaću vodu. Ja koliko se sećam, pobožan sam čovek, ali koliko mi sećam ne služi, valjda je i crkva dole potopljena i šta znam. Bacani su ljudi jednostavno... Kada ste vi videli ljude? Bacani su i Srbija? A kako ne? Egzekucija je vršena, ne znam gde je. Dok su traje operacije, ste vi znali da se vrše egzekucije? Sigurno. Sigurno. Jer nama je bio povod... Za akciju? Tako je. Povod. Su ti zločini? I kažem, iza Račak, kasnije Klečka, Radroničko jezero, Kačanik, gde sve nije bilo tih... To su stravični zločini koji su oni preduzimali. Tako je. Evo, kažem vam, po dolasku našeg, mislim, po povratku, našeg sa tog dela Radroničkog jezera. Mi smo se kretali putem Đakovica, Orahovač, Prizren, Suva reka, vamo izlazili na Ćav Dulje. Dolaskom do Ćav Dulja nama je stigla naređenje od načelnika sekretarijata da moramo da se vratimo nazad. Jel nas je u toj Crnoljevskoj klisuri
čekala veća grupa terorista. Mi smo išli tadi borbenim vozilima. Bilo je jedna grupa koja je išla i autobusima. Ne verujemo odatle da bi možda neko živ pretekao. Oni su nas u zasjedi su ovače. Tako je, tako je. Vratili smo se u kasnim noćnim satima preko Brezovice, stigli do Uroševca. Kasnije, kaže vam ovo ponovo, naš deo, naš povod za izvođenje akcija u selu Račak je 35 ubistava na tom magistralnom putu Štimlje, Dulje, Suva reka i dalje prema Prizrenu. Otišli smo u ranim tim nekim jutarnjim časovima, našli tamo, imali smo čoveka, neću normalno da ga imenujem, vodiča koji je znao Račak kao, što se kaže, u narodu, kao, ne, kao svoj džep. Išli smo, poslušali smo njega, odveo nas je tačno do mesta gde trebamo. Mi smo došli do nekih kuća sa druge strane Račka, negde u 0:30 tog 15. januara, gde je temperatura bila nekih minus 19, minus 20 stepeni. Raširili se po onom protokolu kako smo savladivali tu neku obuku. Ja moram i to da kažem da smo obuku te operativne grupe vršili kod legijnih momaka koje stvarno ovim putem pozdravljam i divim im se. Nisam samo radio tu akciju sa njima u Metohiji. Mogu da vam ispričam i Bajgoru ili bilo gde drugo, ali stvarno su momci za primjer, toliko disciplinovani, uredni, požrtvovani. Stvarno jednostavno čovjek da ih gleda da kaže ovo što su uradili kasnije u vezi premijera Đinđića, to već moja nije struktura i u takve stvari ne želim da se mešam. Za vreme borbe protiv OVK. Tako je, tako je. Kažem vam, došli smo ujutru rano u tim nekim jutarnjim časovima i na našu sreću uhvatimo živog stražara. Da nismo tako uradili, verovatno situacija ne bi bila onaka kako je ispala u našu korist. Razumete? Od njega smo dobili konkretne informacije gde, šta, kako, ko se gde nalazi. Napravili smo onu našu neku strategiju. Ovo ću vama da kažem i znam da vam je televizija gledana, da smo mi te teroriste koji su se nalazili u selu Račak doslovno molili da izađu, da se predaju. Bilo je tu i usmenih povika, bilo je i povika preko megafona. Vi ste ih okružili potom? Jednostavno nisu. Čekaj, to je bila zemunica, to su bili neki rovovi. Bili su rovovi i verujte mi, ovaj gore koji je uhvaćen, on je imao 4 naoružanja. Znači imao je 2 mitraljeza, 2 jednu automatsku, jednu poloautomatsku pušku, imao je 2 sanduka municije, imao je bombe tu oko sebe. Pa samo da je svesno obavljao svoju dužnost, da je primetio naše neko kretanje, da je ispalio jedan metak, dao bi uzbunu ostalim. I vi bi bili gotovi? Ne znam, ne bi. Jesu oni ispavali? Šta su oni radili? A mi njega, vidite, znate kako, kad ja negde sad pričam sa nekim mojim kolegama, neko mi govori, e, on je spavao. Ja ne znam da li čovjek može na otvorenom da spava na minus 19-20 stepeni. Jeste, to stojim iza toga, ležao je, automatska puška je bila pored njega, ali ne moramo i ne smemo zanemariti situaciju momaka koji su mu prišli i koji su ga uhvatili živo. Koji su se bacili na njega, stavili mu ruku na usta, počeli da pričaju s njime, on je video gde šta, kako se nalazi, dao nam je sve doslovce od A do Š, gde, koliko se ko nalazi, gde im je kuhinja, gde im je straža, gde im je komanda, gde druge stvari, jer su oni u suštini bili tu kao komandno mesto im je bilo dole niže
u mesto Malopoljce u blizini tog Račka. I kaže vam, tu su nalazili ti njihove strukture, njihovo ljudstvo. Jednostavno, sebe su formirali kao vojsku. Sad ću ovo da vam kažem o kasnije razvedljavanju po obdanici. Mi smo izvršili pretres lica i kod njega smo našli legitimaciju gde mu je pisalo 163. Nerodimska brigada. Razumete? Kasnije u nekom obračunu sa njima dolazila je pomoć konkretno njemu, gde smo mi iza kuće imali, pokojni Mekić, to ću da ispričam, to se kasnije dešava, pokojni Mekić raspoređuje jednu grupu momaka iza kuće koja je bila dole ispod nas. Kuća je bila okružena ledom, jer je prethodni dan bila izrazito velika hladnoća. Padao je sneg, taj sneg se topio u dnevnim časovima da bi noću zamrzavao i tako se pravile te naslage leda. Što kažete, malo pre nisu mogli da izađu iz kuće. I greška im je, stojim iza toga, greška im je bila zašto nisu izašli sa podignutim rukama. Ništa ne bi bilo od ovoga što se desilo. Kad ste vi zapucali? Kad se nisu predali? Oni su pucali na vas. Da. Mi smo zapucali, kažem vam malo pre, kad je njima, kad je ovome čoveku koji je uhvaćen, kad je dolazila smena. Mi smo tačno znali put, mesto, kuda će on da prođe. I njemu je ta grupa koja je, gde je on naišao, i njemu je rečeno da stane, da preda oružje, međutim nije hteo. Prvi je on zapucao na policiju, gdje mu policija odgovara, lišava ga života, tako počinje akcija u selu Račak. Ta grupa gdje je on bio nalazila se u blizini dole kuće. Iz kuće se oglašavaju teroristi sa strahovitom paljbom iz automatskog, odnosno pešadijskog naoružanja, gde mi moramo da odgovaramo i desi se to što se desilo. Kasnije, negde oko, sad kojim časovima, negde oko 9:30 tog dana, njemu stiže pomoć iz okolnih sela. Razumete, mi smo također imali napucavanje po ostalim brdima gde su pokušavali da nas gađaju sa automatskim naoružanjem. Mi dobijamo informaciju od grupe koja je bila dole niže kuće da mu stiže pomoć. Kako su oni imali vatreni okršaj sa njime, isto ranjavaju negde u nožnom delu. Čovjek nam prilazi. Mi smo se, kako smo već, kako sam vam rekao, zauzeli te rove, spustili se dole. Jednostavno, njega smo htjeli nekako da iznadimo. Međutim, on otvara vatru iz onog dela automatskog oružja koji mu je ostao u okviru. I mi odgovaramo na njegovu paljbu. Dokle su trajale borbe? Evo samo da vam kažem i ovo. Lišavamo ga života, što je vrlo bitno za to lice. Ja sam ja lično otišao i još jedan kolega sa mnom u žbunu ili tom šumarku koji je bio nedaleko od nas, gde smo ga zatekli mrtvog. Nalazimo na njemu uniformu Savezne Republike, odnosno uniformu NATO-a i zastavu Savezne Republike Nemačke. Nadovezuje se na ono što ste vi malo pre rekli, da je u području Radonjičkog jezera, da je primjera Merkale ili ostalih tih nekih situacija gde su gde je bilo, mislim, ajde kako da se, gde je bilo navedeno da Srbi moraju biti krivi za takve neke situacije. Nije, oni su vrebali Srbe povoda počnu bombardovati. Tako je, tako je. Znači, mi nalazimo na njemu kompletno NATO. Čekaj, zašto je to ostalo tajna? To se, o tome se ništa ne govori, da su i ti instruktori iz Nemačke učestvali. Kao što sam rekao malo pre, da je da smo mi stvorili teroriste, to stojim iza toga da jesmo, tako smo mi krivi za
akciju u selo Račak. Jel, znate kako, u suštini akcija je odrađena kako je odrađena, ali krajni rezultat te akcije je bruka srpske policije. Šta je bilo? Znate kako? Da, evo vi, na primjer, ovdje u Beogradu. Desi se saobraćajna nezgoda, policija mora da izađe na lice mjesta da izvrši uviđaj. Mi tog dana, radeći akciju u selo Račak, mi izlazimo kao pokisli, ne znamo gde smo, verujte... Čekaj, zašto je vi napustili? Zato što je stiglo nečije naređenje. Ne, a govorilo se da ste vi pod borbom morali da navi, jer su oni pucali na vas. Ne. Ili je naređenje da vi napustite? Oni su bili dovedeni do ivice propasti. Mi smo mogli sa tog dela gde smo se nalazili... Da se obračunamo sa svima njima. Tako je. Mi smo pustili jedan deo, pošto je tu bilo civilnih lica, bilo je žena i dece. To je taj deo, što vam kažem, dole, niže, cela Petrovo, malo Poljce, gde je bilo žena sa decom, starijih lica, bilo je među njima terorista. Nismo hteli da dejstvujemo. Jednostavno nas je interesovala kuća u kojoj smo dobili informaciju od uhvaćenog stražara, da im je to komandno mesto i da se nalazi tu veća grupa terorista, gde nam je on svojevremeno rekao, mislim, to je njegova borba za život, ne bude li te me pustiti, ako saznaju ovi moji, živi odavde, nećete izaći. Onda pokojni Mekić mu je rekao, gledaj ti sebe, a za ostalo nemoj da se brineš. Napuštamo Račak. A zašto napuštamo? Napuštamo jer dolazi komanda, ja nisam nosio radio uređaj tad, mogu da kažem odgovorno, bio sam neposredno pored pokojnog Mekića, gde Dali od Gurija, što je bio komandant operativno potrebnih grupa, ili načelnika sekretarijata, ne mogu da budem precizan, gde Mekić dobija naredbu, povlači se. Mi se povlačimo, dolazimo dole između Malopoljca i Račka i ja sam dole zatekao načelnika sekretarijata, gde nam on kaže uzmite vozila, normalno blindirana, i okupite se odavde. Dva dana, ovom putem pozdravljam gospođu istražnu sudiju Danicu Marinković, pokušavamo sa njom da uđemo u selo Račak, međutim, tu je, verujte, došlo ih terorista ne sa područja Uroševca, Štimlja, nego ih je došlo čak možda iz ovog dela, da kažem da smo prvi bili iz Metohije. Zauzeli su sve te visove, svako naše kretanje. Više nije mogla se uđe. Nema šanse, verujte mi. E sad, da li su oni promenili i na vojne uniforme obuke i civilna odela? E sad, šta se desilo? I zbog toga je Srbija bomba. Ja odgovorno tvrdim gde sam ja bio, gde sam učestvovao. Nikakve civile niste ubijali? Da, nikakve. I vidite, i da je civil, on je pored sebe imao automatsku pušku. On je borbeno lice. Ja tvrdim za lica gde smo mi imali obračun sa njima da je 95% njih bilo u uniformi. Znate kako? Oni su imali uniformu i pošto je bilo, kažem vam, opet izrazito hladno vreme, vjerovatno neko prilikom pokušaja izlaska iz kuće uzeo je neku jaknu, stavio na sebe i onda se to kao tretiralo kao civilno lice. Međutim, ispod su imali uniformu. Ispričat ću vam za ženu dole, mislim da je prezime Mojota, koja je bila u kući, koja je pokušala da izađe nasilno nekako sa nekim trkom, kretala je prema momcima koji su bili dole sa pucanjem iz vatrenog oružja, iz automatske puške, gde je bila kompletno obučena u uniformu, gde je imala jasno vidljive znake terorističke organizacije, gde je imala na sebe opasač, na tom opasaču fotrolu, pištolj i te takve stvari. Znači, opet stojim iza toga da civilnih žrtava, odnosno civilnih lica u Račku nije bilo.
Jedan od najvećih zločina, to je Krečana, Klečka, gde ste vi ušli i gde su braća Mazreku, kasnije su oni to i priznali, počinili stravišan zločin. Ti znaš braću Mazreku, ti si ušao u Klečku. Tako je. Šta je tamo? Vidite, sad ne mogu da setim datuma baš tačno, ali znam kad i kako je rađena Klečka. Ja prvi dan, prilikom izvođene akcije, nisam došao do tog mesta, jer se isto radilo u nekom većem krugu, do tog mesta gde su oni imali Krečanu, gde su, isto im je to brdo služilo kao kasarna, gde su imali sprave za izvođenje obuka, gde im je bilo u jednom delu brda ukupana garaža, pored te garaže bila je taraba, gde su pritvarali, moram tako da se izrazim, pritvarali zarobljenike srpske ili neposlušne albanske nacionalnosti. Ponovo spominjem gospođu Marinković. Dolazimo na rekonstrukciju događaja gde su pred mojim očima čuvena braća Mazreku, Ljuzim i Bekim, baš se tako zovu, gde doslovce, jedan od njih sad, ne znam koji je, doslovce priča sledeći. Da su negde na području Orahovca, ja moram i ovom prilikom da spomenem, mislim, neka mu je laka crna zemlja, generala Delića, konkretno govorim za Orahovac, gde, jednostavno, neću njega samo da krivim, kriviću i organe MUP-a, gde se na području Orahovca kidnapuje od strane albanskih terorista jedna veća grupa Srba i gde se odvodi baš u tom delu Klečke, gde su kasnije žrtve tog nekog dela, ne znam sad, srpska porodica, otac, majka, dete, tu je još bilo žrtava, ali svoju priču usredsrediću na njih, gde dete, čini mi se po mom nekom sećanju, dete ženskog pola, ima 12 godina. Gde po izjavi jednog od ove braće Mazreku izjavljuje sledeće, ja sam tu zatekao, to sam isto zaboravio da vam kažem, zatekao sam zapržno vučno vozilo, gde se tačno videle žice gde su oni vezali to dete, njenu majku, i iživljavali se nad njima dvema. Kasnije, lišili su ih života, kasnije su ih bacili u Krečanu. Gledajte, karakterističan jedan deo mog dolaska i na tom mestu, jer mi je bio primarni zadatak obezbeđenje uviđanja ekipe, raspoređujem ljude ivicom tog nekog visa i prilikom raspoređivanja mi osetimo kao pečeno meso. Razumete? I gazimo po tom nekom delu, dole u taj neki deo, sad zapadni deo, konkretno od Klečke je Mališevo. Susređujem ljude na tom nekom delu, međutim, kaže vam, se gledamo kao kosti, kao neko pečenje. Sad smo mi mislili, mislim, realna neka situacija, da li su oni nešto imali neko pečenje ili ne. Međutim, shvatamo da je to ljudsko meso, da su oni tolike zločine pravili da, verujte mi da mi je grota i žao sada pričamo o tome, ali baciti dete od, nedužno dete od 12 godina i življavati se nad njim, pa ga kasnije baciti u Krečanu i rasuti njegove kosti po tom nekoj planini, nekojim brdima, mislim stvarno da je zločin bez presedana, verujte. Sad, braća Mazreku su posle 5. oktobra puštena. Žive, kažu, negde u Švajcarskoj, bave se nekim biznisom i oni za te svoje zločine nisu odgovarali. Vidite, sad ću da se osvrnem na ove, kako ih ja zovem žute. Svi su oni bili ovde kod nas. Mislim, kad kažem ovde kod nas, bili su na teritoriji centralne Srbije. Ne odvajam ja Kosovo. Bili su u zatvor, konkretno u Nišu, ali
dogovorom sa, ajde, tako ću da kažem, sa stranim ljudima, sa stranim ambasadama, sa ambasadorima, oko 2000 terorista je pušteno iz Niškog zatvora. Među njima su čuvena braća Mazreku. Što je po meni nedopustivo i neoprostivo. Evo, ti si pričao u Ćirilici. Ramuš Haradinaj se tajno vratio na Kosovo početkom sukoba OVK s policijom. Odmah zauzao visoko mesto u komandnom lancu. Njegov brat Davud Haradinaj i stric Recep Seljimi su bili osnivači OVK. Predvodio je 24. marta 1998. napad na policijsku na policiju u blizini svog sela, kada je jedan pripadnik MUP-a ubijen, on je i bio ranjen. Kaže, ispoljivao je neviđenu okrutnost, pa su Srbi i poneki nevoljene počeli da nestaju. Prvo iz Lođana, a onda i šire okoline Dečana i Pećijani. Istražitelj Haškog tribunala svedočio je da je teroriste mrzeo da zakopavaju leševe, pa su ih jednostavno bacali u Radonjičko jezero. Do juna u Haradinajevoj zoni više nije bilo ni jednog Srbina. Tako je. A to je karakteristično za njihovo ratovanje, jer su svi imali svoje zone odgovornosti. Haradinaj, Metohiju, vamo je, evo, konkretno ću vam reći, Šukri Buja, taj deo nekde Račka. Šukri Buja je bio čak i na suđenju Slobodanu Miloševiću. Znači, svi su imali svoje zone odgovornosti. Mi možemo da pričamo sad od njihovoj organizaciji, da li su bili organizovani, da ili ne, ali ja opet mislim i stojim iza toga da jesu bili organizovani i da im je osnovni cilj bio uništenje, odnosno proterivanje srpskog stanovništva sa Kosova i Metohije. Ali evo, ti si kao i mnogi bezimeni borci posle završetka rata vratio se civilnom životu, radiš u pekari Zrno u Nišu, nisam mogao da te nađem, ti si rekao moraš da pitaš gazdaricu pekare da li možda dođeš, evo pravite, pokazat ćemo šta piće sa suncokretom. Tvoj sin završava DIF, pokušavaš da ga zaposliš. Nije država mnogo brinuo o vama? Ne. Koristit ću priliku, gospodine Mariću, da pozdravim osoblje pekare u kojoj radim. Evo, vlasnica pekare te je pustila. Jeste. Je li to zbog mene ili zbog tebe? Da, rekla mi je pozdravim Marića. Eto. Šalim se, ali stvarno mi zahvaljujem na slobodnom danu i opet ću reći, osvrnuti se, pozdravljam osoblje iz pekare. A što ste me pitali ovo, kako se osjećam, ne znam, verujte mi da vam kažem kako se osjećam, ponizno, pokoreno, ne znam, verujte mi da... Te vređaju neistine koje se o vašoj borbi... Jeste i neistine, ali mi smo faktički istrošeni. Nas je država jednostavno... Potrošila. Iskoristila. I sad ste suvišne. Sad ste joj teret. Vidite, da imaju i malo. Ja neću, predsjednika, sinoć sam ga slušao i ovom prilikom ga pozdravljam i poštujem sve ono što on radi za Srbiju. Ja sam i, javno ću da kažem, i član stranke, ali ne možemo mi da služimo samo za glasanje. Razumete? Ne možemo mi... Ili da ginete, kad je bio... Ja sam i sad imao, i to ću da vam kažem, i sad sam imao pozive nekih mojih žandara koji su dole bili u kopnenoj zoni bezbednosti, koji su se čuli sa mnom i pitali me da dođeš. Rekao sam, imam nešto, moje uniforme, obezbediti mu uniformu, ja dolazim. Samo uniformu? Verujte mi, ja dolazim. Ja poznajem taj teren, poznajem mentalitet. Ne znam šta da... I opet je bio spreman, iako je prošlo 20 godina. Ali, gledajte, mladi ljudi koji su trenutno u policiji i vojsci uče ono ja što im kažem.
u slučaju rata, ne kažem da li će neko da pogine ili biti ranjen ili kao moje kolege da završe u invalidskim kolicima, verujte mi, ja imam mog kuma, ovog puta pozdravljam, noga mu je ostala kraća. Nije mogao da dođe u žandarmeriju zato jer ne može da istrči određeni deo kad je bila obuka za žandarmeriju. Zašto? Nosilac je ordena za hrabrost. To poniženje. To poniženje da država, konkretno, ajde njemu, ili mi smo skupljali novac za ljude koji su ostali bez nogu od tih mina teroristi koji su postavljali. Gde je država da pomogne njima, da vidi tu njihovu decu, mogu li ta deca negde da se zaposle, da, evo, sino sam slušao predsjednika kad kaže bit će tih negde 5000 momaka u specijalnoj jedinici vojske Srbije. Ajde vidimo sa MUP-om. Ajde vidimo i MUP da se angažuje. Evo, gledaju ovu emisiju, pa ja se nadam da će razumeti. I javit će se. Jer razumem, gospodine... Evo, ovaj slučaj, tvoje probleme, ja mislim da će nadležni... A ne, vidite, kada vam kažem, nisam ja ugrožen i nisam ja ovde zbog sebe. Razumete? To javno govorim. Nisam zbog sebe, pošto se ja čujem sa tim mojim kolegama, do duše vreme mi slabo dozvoljava, radim, ustajem ujutru rano, idem na posao, imam psa, šetam, tome sam se opredelio, imam solidnu penziju, imam dva studenta, nisam samo ja u pitanju. Jasno. Cijaset momaka, konkretno po Nišu i ostalih gradovima, su u nekoj delikatnoj situaciji. Jasno. Počeli smo, izvinjavam se, počeli smo priču o Radonjičkom jezeru, odnosno košarama. Šta su dobili ovi momci koji su branili košare? Tako? 108 ih je poginulo. 108. To su mladi momci, regruti. Bilo je valjda 110, bilo ih je valjda dva, ne znam koje su bili, da li Rusi, da li šta znam. Gledajte sad samo i ovo da vam isključam, možda vam oduzimam vreme. Da. Prilikom izvođenja akcije na Košarama, koliko smo mi, ajde ne mogu da kažem, da li smo mi kao država bili zaostali, ja sam gledao direktno snimak preko satelita u kuću koju sam bio u Uroševcu. Znači, izvođena je akcija od strane terorista i strane NATO alijanse, kuću u kojoj je smeštena bila vojska. Ja sam lično gledao i momci koji su bili sa mnom kako se vrši napad na... Direktan prenos. Direktan prenos. Hvala. Hvala vam, gospodine Nikoliću, što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.